Iako je rekonstrukcija Doma vojske u toku jer je reč o skupom i infrastrukturno kompleksnom projektu, gradska uprava ide dva koraka ispred kako bi obezbedila neophodna sredstva za opremanje objekta za buduće stanare. U taj posao je ovoga puta uključena je država koja će dati deo sredstava i za nabavku dela nameštaja za budući start-up centar u Pirotu koji će se nalaziti na drugom spratu renoviranog dela Doma vojske. Moram da vas podsjetim da smo prvo za nameštaj biblioteke od Ministarstva kulture dobili podršku u iznosu od 6 miliona dinara, gde smo dodali svoje 2 miliona i sada imamo javnu nabavku na 8 miliona dinara. Čak i to nije sve što je potrebno, ali to je dobar deo završen. Sa druge strane, ovde imamo 2 miliona dinara od Ministarstva turizma i omladine, grad će dodati još 2 i raspisat ćemo nabavku za deo nameštaja. Sve će to koristiti kompanije koje se budu uselili, dakle naši budući stanari. Da vas podsjetim da planiramo da izradimo i čitaonicu, da uspostavimo dole na prizemlju veliku modernu čitaonicu, odnosno će biti multifunkcionalni prostor koji će u nekom trenutku možda biti panel sala, u nekom trenutku banket sala, u nekom trenutku čitaonica. To je takođe izazov pred nama. I drugi objekti na takav način funkcioniš. Rekonstrukcija Doma vojske ide planiranom dinamikom, kaže Colić, dodaje da ovaj prostor daje i nove mogućnosti. Ono što sada znamo jeste da će se galerija proširiti, da će turistička organizacija dobiti svoje prostorije, da će biblioteka zauzeti ceo prvi sprat i deo prizemlja, znate da rekonstruišemo i salu. Dobrih 600 do 700 kvadrata ćemo staviti za proširenje start-up centra. Ideja je, ne znam da li je to i konačno rešeno, da i Pirotski upravni okrug zauzme jedan deo drugog sprata. I sada onaj podrumski deo, planiramo da pored depoa ne bude baš sve u depovu, vidjet ćemo da tu takođe budu realizovani neki sadržaj koji mogu da budu interesantni svim kategorijama građana u Pirotu. Ipak je to podrumski deo, ali ipak je to najstroži centar grada i mislim da ne trebamo sve zatvoriti samo depom. Vidjet ćemo da izađemo u susret možda nekim udruženjima koji se bave nekim stvarima kao što su, ne znam, folklor, ples ili tako, ali o tom potom to nije konačno. Pored opremanja Doma vojske, grad razmišlja i o dodatnim izvorima finansiranja kako bi opremio i novi sajamski prostor, ali i o sredstvima za izgradnju omladinskog centra koji je u najavi, ističe Colić.